Anil Jahmić i Mateja Matijević ponovo su privukli pažnju medije i javnosti svojim nedavnim ozvaničenjem ljubavne veze u sinoćnoj emisiji Pitanja novinara. Iako su mnogi skeptični u vezi perspektive njihovog odnosa, ovaj zaljubljeni par odlučan je da svaki slobodan trenutak provede zajedno, pa su odmah nakon emisije otišli u spavaću sobu i krenuli da razmenjuju nežnosti pod pokrivačem. Iako su porekli da su bili intimni, sudeći po pokrivaču, Anil je bila prilično nemirna, dok je Matej odlučio da ostane džentlmen, pa je novinarima rekao kako do intimnog odnosa još nije došlo, iako snimci pokazuju nešto totalno drugačije. Ovaj potez nije prošao neprimećeno, te su mnogi brzo počeli da komentarišu njihovu vezu na društvenim mrežama i u medijima. Dok jedni podržavaju njihovu ljubavnu vezu, drugi izražavaju sumnju u dugoročnu perspektivu njihovog odnosa. Pa mi smo sada u vezi, proteklih dana smo neke stvari namerno radili, ovde je sve naopačke, tako da ćemo i mi prvo ući u vezu, a potom se upoznati, rekao je Mateja. Mateja, da li je istina da namerno usporavaš vaš odnos, upitao je Darko. Pa ja sam pokušavao da to usporim, ali eto sada smo zajedno i to je to, rekao je Mateja. Mnogi stavljaju Aneli na teret odnos sa Janjušem. Kako gledaš na to, upitao je Darko. Pa to drugi ljudi komentarišu, ali Aneli ne. To jeste razlog jer ova priča ide polako. Ja sam ovdje slobodan i mogu da radim šta hoću, rekao je Mateja na kraju.